Nacionalna aviokompanija Air Srbija nedavno je proslavila 11. rođendan. Kako je protekla letnja sezona, koje su novine u floti, ali i da li će se u ponudi naći nove destinacije? O tome razgovaram sa Boškom Rupićem, direktorom za komercijalu i strategiju Air Srbije. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. I pre nego što se dotaknemo planova, da čujemo i kako ste zadovoljni letnjom sezonom i kako ste zadovoljni popunjenošću aviona na letovima koje ste uveli ove godine. Govorimo o Mostaru, Nici, Guangzhou. Tako je, kao što ste pomenuli, mi smo 26. oktobra proslavili 11 godina poslovanja pod imenom Air Srbija. Kad to negde prevedemo u brojeve, za ovih 11 godina preko 30 miliona prevezenih putnika. Ove godine smo negde do 1. septembra došli do 3 miliona prevezenih putnika. Beležimo rast iz godine u godinu, negde smo blizu 8% rasta u odnosu na prošlu godinu. Septembar je u brojevima negde na 477.000 prevezenih putnika. Tako da rastemo, napredujemo, širimo se. Po pitanju destinacija koje ste pomenuli, što smo otvorili ove godine, tu je Mostar, da kažemo ovde u našem regionu. Nastavljamo da letimo za Mostar i tokom zime. I ono što moram da podvučem, to je letenje u saradnji sa aerodromom Mostarom i sa gradom Mostarom, gde imamo i njihovu značajnu podršku. U septembru smo otvorili letove za Nicu posle pauze od nekih 5 godina. I 30. septembra smo uspostavili po prvi put direktne letove između Beograda i Guangzhoua. Tako da, kad pričamo o popunjenosti kabine, to je negde trenutno na nivou od 75%. Guangzhou, kao jedna od naših novih dugolinijskih ruta u našoj mreži, se pokazuje sada dobro. Mi smo do kraja godine na preko 75% popunjenosti kabine, što je onako za dugolinijski saobraćaj dobar rezultat, uzimajući u obzir da je ovo sada period niže sezone. Da, mesec dana, kako postoji let, jel da, između Beograda i Guangzhoua. Da li se planiraju još neki letovi ka Kini? Planiramo. Mi smo praktično sada i suspendovali Tianjin koji smo počeli u post-Covid periodu, što je tada imalo smisla leteti. Danas imate ove zime već 8 leto između Srbije i Kine. Mi od 11. januara krećemo 2 puta nedeljno sa direktnim letovima za Šangaj. Tako da, Kina za nas jeste značajno tržište, tu se prilično širimo. I ono što je za nas bitno jeste da vidimo i značajan broj tranzitnih putnika koji danas preko Beograda sa našim letovima putuju za Kinu. I tu se ne završavaju svakako planovi ni za ovu godinu, ali ni za narednu letnju sezonu. Šta možemo da najavimo? Pa za narednu letnju sezonu mi se širimo, kao što sam pomenuo, i po pitanju flote. Sada mi je stigao veliki 330 Airbus za dugolinijski saobraćaj u Expo Liveryju. To je bilo onako prilično i propraćeno kroz medije. Širimo se sa letovima za Šangaj sledeće godine. Ono što mogu da najavim ovom prilikom jeste otvaranje direktnih letova između Beograda i 3 nove destinacije na naredno leto. To su letovi za Mikonos 2 puta nedeljno, 2 puta nedeljno za Ibicu i 2 puta nedeljno za Sardiniju. Imate li još nešto da dodate kada govorimo o planovima Air Srbije? Pa u principu čekamo sada do kraja godine da nam stigne 4. širokotrupni avion Airbus 330, što nam je pojačanje u dugolinijskom saobraćaju. Na sledeće leto očekujemo negde 15 letova u dugolinijskom saobraćaju, to je 7 puta nedeljno za New York, 3 puta Chicago, 2 puta Guangzhou, 2 puta Šangaj i vidjet ćemo još jedna destinacija, da li će to biti širenje ka Pekingu ili možda povećanje ka postojećim tačkama u Kini. Hvala najlepše na gostovanju u jutarnjem programu. Bio to Boško Rupić, direktor za komercijalu i strategiju Air Srbije. Ostanite i dalje uz jutarnji program RTS-a. Vraćamo se za nekoliko minuta.